Ajde, ti je lepo spavkaj, ovaj trenutek more obeležimo, evo Ped je počeo da snima, pa se čujemo jutro. Neću, meni brzo kuća sa ovdje. Pa da. Nisam je, samo ga otvaram. Ajde, lako noć, ljubim te, čujemo se. Ajde, čao. I ovaj svečani trenutak zabeležavamo tako što ćemo otvoriti ovaj šampanjinac. Kako reče, on se zavrća. Ne, vrće se da nemaju u oko, da ne previš uvijek. Ajde da smo živi, zdravi i Bog da pomogne i sve to. Ne. Koji moj oko ne potrebaš. Aj. Sad će pukne. Mi kajemo taj događaj da pukne. Okreni prema Vladu, okreni. Da me pogodi u oko. Ajde, srećno Novog godina! Pa tako si koji mi plošac. Srećno Novog godina! Čega si imao pa da si čestitao. Ajde. Srećno Novog godina!